Dragi pratioci kanala Građanska neposlušnost, hvala vam od srca što ste uz nas u ovoj borbi za pravdu, slobodu i dostojanstvo naše Srbije. Vi ste snaga koja nas pokreće, vi ste glas koji režim ne može da ućutka. Zbog sve žešćinih napada cenzure, poslednji primer, direktor Nova TV je lično prekinuo vezu u programu Uživo kada je počelo da se govori o Vučićevoj pljački izdaji Kosova, rekavši doslovce: neću da dozvolim da se na mojoj televiziji priča o Kosovu kao o delu Srbije. TikTok i ostale platforme pod pritiskom režima sve češće blokiraju i uklanjaju naše videosnimke. Zato vas sve molim, pređite odmah na naš Telegram kanal. Link je u opisu ovog TikTok profila. Na Telegramu nema cenzure, nema brisanja, nema straha. Tamo ćete dobijati sve videosnimke, sve dokaze, sve planove, bez ikakvog odlaganja. Ovo nije samo kanal, ovo je pokret. Ovo je borba za Srbiju bez Vučića, bez lopovluka, bez izdaje, bez policijske batine i suzavca na narod. Dok god dišemo, nećemo odustati dok Aleksandar Vučić i njegova kriminalna banda ne padnu s vlasti. Hvala vam što ste Srbi, hvala što ste ljudi, hvala što ste nepokolebljivi. Vidimo se na Telegramu, jer tamo je poslednja slobodna teritorija Srbije. Za slobodu, za Srbiju, do pobede. Link u opisu i u biografiji. Klikni odmah i pridruži se.